Na državnom prvenstvu atletici 1. marta u Beogradu 14-godišnja Pančevka Sanja Marić istrčala je 600 metara za minut 36 sekundi i 5 stotinki. Zahvaljujući takvom rezultatu postala je najbrža atletičarka na svetu u kategoriji do 15 godina. Pronašla sam se u tom sportu i svidao mi se nekako sport, poseban i drugačiji od ostalih, i volela bih da nastavim da treniram i da obaram lične rekorde. Da se nađete na listi Svetske atletske federacije zvanično, vi morate da ispunite određeni limit, određenu normu, koja je izuzetna norma je bila 1 minut 38 sekundi. I ako vam kažem da se na svetu bavi blizu, kažu, 5 miliona atletičara u svim kategorijama, samo 50 atletičarki je ispunilo tu normu. Znači, na celom svetu samo 50 atletičarki je trčalo brže od te norme, a Sanja je u svom godištu ubedljivo najbrža na svetu. Kao vid motivacije mladoj pančevačkoj atletičarki uručena je donacija od strane Udruženja sportista Srpska Sparta. Mi smo tu da motivišemo mlade sportiste, da im pružimo podršku, tako da smo ovaj put odlučili da Sanju i njenu porodicu na neki način usrećimo, motivišemo za dalje uspehe. Poklonili smo im laptop HP, određene namirnice za kućne uslove, kao i dva vaučera koje mogu iskoristiti na NIS-ovim pumpama. Članica atletskog kluba Tamiš Sanja Marić svakodnevno vredno trenira i priprema se za buduća takmičenja. Malo je reći koliko smo mi ponosni na našu Sanju, na njen uspeh. Mnogo voli taj sport, mnogo trenira i uz stručan rad trenera Kocića došli smo do ovakvih rezultata. Sanjin rezultat veliki uspeh za srpsku atletiku i grad Pančevo. Sada su pred njom pripreme za buduća takmičenja na kojima će se potruditi da opravda mesto među najboljim svetskim atletičarkama.